Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas sam rešila da pripremim posne uštipke, lepe, onako šuškave, rupičaste, za doručak dušu dale. Pa da krenemo sa radom. Najprije ću dodati kvasac 20 grama. Izdrobit ću ga malo. Tako. Zatim 250 ml mlake vode. I sve ću sada to lijepo promešati, vodu i kvasac. I kada sam ovako sve to lijepo promešala, neko stoji nekih 5 do 6 minuta, pa nastavljamo dalje sa radom. U kvasac i vodu dodam sada postepeno brašno. Ukupno 400 g. Krećemo da damo mešam u brašnu sa vodom i opet ponovno dodati brašno, tako, pa opet promešati kraju, dodaj svo brašno, znači rekli smo ukupno 400 g. I sada lepo kašikom promešati sve to. Evo da vidite kako treba to da izgleda. Tako. I evo samo da vidite, smesa i treba da bude ovako malo ređa, ali moramo malo i da razradimo testo, da razbijemo gluten. Najbolje ovako malo kašikom lupati po testu. I tako lepo i razbijemo gluten. Kada sam ovako dobro, da kažem, izlupala testo, vidite kako je, odvaja se od činije. Sad ću lepo da ga ostavim nekih 15 do 20 minuta da malo odmori i da naraste i krećemo da pržimo fine, mekane, posne uštipke. Evo ga testo, stajalo je tačno 20 minuta, samo da vidite kako izgleda. Posolite po vašoj želji. Ako želite i slatke, uz nešto slatko, onda nemojte previše soliti, a ako želite baš onako slane, onda dodajte soli takođe onoliko koliko vi zapravo i želite. E sad ovako, pripremila sam tiganj, uključila sam ringlu i sipat ću jedno 300 ml ulja da se dobro ugreje. I samo još nešto da vam kažem. Za ovo testo bit će nam potrebna jedna kašika, ali nju ćemo pre nego krenemo da radimo utopiti u ulje, ali kašika mora da bude potpuno suva, da nema ni malo negde slučajno kapi vode, vrelo ulje i recimo malo da je kašika vlažna, nije dobro. I evo krećemo sa prženjem. Znači kašikom uzimamo, drugom spuštamo lagano dole i tako ih pržimo. Ringla neka vam bude prvo na najjače, recimo meni je na šesticu, a posle toga smanjite lagano na četvorku i neka se fino lepo prže. I samo kašikom, hop, spustite dole. I tako sve dok ima testa mi pržimo. I evo, krenula sam i drugu turu da pržim. Lagano, kao što vidite.
I poštovani moji, evo, postni, brzi uštipci, oče s posla, evo su na stolu, zaista su fantastični, toliko hrskavi, unutra onako mekani. Ja dok sam pržila, ja sam jednu, drugu, treću, još uz pinđur, mazala sam pinđur, znači fantastično je, zaista, evo, pokazat ću vam da vidite. Vidite kako je to lepo testo šupljikalo unutra, milina, evo onda lepo ovako sam sve vrijeme dok sam pržila, ja lepo ovaj divan pinđur koji sam spremala, op, ovako, i vruće, vrući uštipci i ovaj pinđur milina je, zaista. Danas od mene, poštovani moji, ako želite vi napravite ovako lepe, brze posle uštipke, zaista 15 minuta posla i imate fin, lijep doručak uz ajvar, uz pinđur, uz posnu čokoladu, uz džem, šta god vi poželite možete da jedete. Toliko od mene kažem, lajkujte obavezno, komentarišite, delite vašim prijateljima, hvala svima dragim prijateljicima, hvala vam divnim pratiocima i do nekog sljedećeg viđenja, koje te vam želim puno zdravlja i ljubim vas puno. Ćao!